Dobar dan. Izvolite, uđite tamo. Izvolite. Izvolite. Morala sam da zaključam vrata, jer ranije nisam imala takvu naviku. I tako uđem u kuću i ostavim vrata otvorena. I jednog dana se ja okrenem i jedan nepoznati čovek stoji i pijan. I traži nekog kasapina. Sami živite. Recite mi, jeste usamljeni nekad? Ne, draga. To su sve glupe priče. Kako mogu živeti sama kad živim u Beogradu? I kako mogu biti usamljena kad nisam uopšte prestala? Kad vi sahranite svoje dete, to ne može da prođe. Oni su sa mnom svugde gde god sam ja. A druga dimenzija svakog mog atoma, molekule, ne znam čega je Bog. I gde onda ja mogu biti usamljena? Rekli ste mi da ste u jednom trenutku odlučili da sklonite sve fotografije od vaših najmilijih, da ste ih stavili u kutiju i zalepili. Zbog čega? Pa zato što nisam želela da budem nadmeni živ čovek koji ih pretvara u fotografije i da se sećam fotografija, a ne njih. To sam posle kćerkine smrti uradila, jer da vam muž umre, to je ono što narod govori, to ide po nekom redu i može. Mada Ras je imao 50 godina, da nije imao, nije ni to bilo u redu, pala sve fotografije, jer nisam htela da ih pretvaram u fotografije i da zaboravim svu ljubav koju osjećam prema njima i da mi trebaju glupe fotografije da ih se sećam. Da li vam nikad bilo žao što niste rodili još decu? Nisam mogla. Ja prosto 8 puta sam u životu bila trudna, a 7 puta je bio spontani pobačaj, da nije bila moja volja. A onda je Ras umro, ja sam imala 40 godina i to se završilo. Ono što bi narod rekao, to je bila moja sudbina.